sa Zoricom. Imali ste baš onako, što se kaže, žestoke svađe i... Hajde, hoću da te pitam, da li i dalje misliš da je ona najveće estradno zlo, kao što si rekao? Da, da, stojim iza toga i sve što sam rekao pre toga, jedino je, da kažem, negde ta zadnja svađa gde je iskoristila tu moju slabost za rođena, gde sam popio i gde je videla da može onda da me onako smireno, ladno, da me isprovocira do tačke, do ludila, a gde sam najviše poludeo i počeo da je vređen, da je uzela i prosula mi. Pivo, da, to smo pričali. Ali njeno ništa sve to ne smeš da dirneš. I gledali smo njene reakcije na pominjanje bilo čega njenog. Ajde, neću sad ja da ulazim. Ja tamo nikom nisam ređao. Ni porodice, ni solo majke, ni šta je znamo. Ona o njenom učešću isto možemo pričati od prvog do posljednjeg dana šta sve nije radila. Šta je sve govorila za Necu i Pecu, šta je sve Dragića polivala, ovo gađala. Onu malu devojku Anitu lomila joj prste, vijela je tamo da je tuče po imanju i ti da se sad pričaš nešto o meni. Opet kažem, važi to i za nju, i za Miljana Vračevića, i za sve ostale učesnike. O mom učešću i mom boravku tamo možemo da pričam i da raspravljam. Ja ću kažem jeste, nije i da, što kaže, komentarišemo i da iznosimo mišljenja. Laži ne podnosim, ja sam i ta poslednja svađa rekao šta, istinu šta sam rekao, a to je samo taj jedan deo. A sve ostalo što sam rekao, i tekako ja za nju, ali ne želim da se bavim dalje, ni u Narod pita, ni po novinama da pričam šta je to meni zori. Prosto moramo da prokomentarišemo tu neku. Naravno, ali ja, meni moje dostojanstvo dozvoljava da ja idem sada da Zoricu pričam šta je ona meni ispričala za ostale kolege, šta je sve to pričala. Ugovarala je kod tebe. Naravno, meni i Nikiju. A što ako niste bili dobri? Pa to moramo da pitamo nju. Ali sad kada ovo gledam, i to mislim da i prema njoj sam isto. Ne samo prema njoj, prema većini sam baš bio onako blag. Znaš, nisam... E bi bio, sada možda vratiš vreme, je bi bio žustri? Da, sigurno. Ne, pa ne bi samo nešto žustri. To bi bio ja, ali ne bi, znaš, imao tu ručnu kočicu da kao, u smislu, kao nemoj. Znaš, nego bi baš onako... Ne bi ti bilo žao, prevod. Ne samo da mi ne bi bilo žao, nego bi uzrećao jedno 5 puta gore. Znaš, onako fino. Tako kažem da je iskoristila samo taj jedan moment i ima tu, znači, snimki, ljudi su to gledali, da sam par puta molio u toj našoj svađi, pa dobro, sada je gotovo, vidiš da sam ja tu. Ajde da spustimo. Da, ne da spustimo, ali sam se rekao, otpusti, okej, ti idi na svoju stranu, pusti mene sad ovde, gde ona to nije htela, nego je baš žela izvući iz mene ono najgore. Znači, mogla je da, i čak sam je i par puta zamolio, okej, ona sad, ti si ovo, ti si ono, ti si ovakav, ti si onakav, znaš, prvo je govorila za Milo da je najgori, da nije upoznala takvog, sve najgore, samo je, a poslije toga je obrnula priču, ne, ti si, ti brukaš oca, ti, znaš, stalno onako ono što je njoj odgovaralo, ali, znaš, nemam lepo mišljenje o njoj i od prvog dana je onako krenula žestoko na mene i to mogli su ljudi da vide, znaš, ali sad kažem ti opet, kad vidim i kajem se što nisam od starta krenuo malo drugačije. 0677300300, halo, dobro jutro, koga imamo na vezi? Dobro večer, zovem iz Toronta, Valentina. Veliki pozdrav, Valentina. Da vas pozdravim sviju. Hvala. Da kažem da poznam Mikicu. Poznaje vas. E, dobro jutro. Iz Kanade. Evo, priznala se Kanade. Ja sam samo to i čekala. E, veliki pozdrav za tebe i za sve u Kanadu. Sad si ti mi dovite, ja do malo. Ja sam od tvoje žene, pa njezne majke, prijateljica, pa se tako javljam. Baš lepo. Kako se zovete? Jel dobar, Valentina? Ne znate vi mene, ali smo se upoznali, ali sigurna sam da mene znate. Dobro, dobro. Šta kaže njegova tašta? Jel dobar on zet? Super, super, sve je super. Dobro. Samo sam htjela da pozdravim tu jednu iza ša, plavu, visoku, sa punđom. Jel se ona zove Gordana? Ne. Ne. Halo? Vesna se zove, nije Gordana, Vesna. Aha, znači nije Gordana, nego Vesna. Pomešali ste, jel da? Ja, ista Gordana jedna. Dobro. Valentina, neko pitanje za moje goste? Ma ništa, samo sam vas htjela pozdraviti i htjela sam reći da uživate i da vam je baš lijepo. Hvala vam puno. Hvala. Veliki pozdrav. I vam sve. Izvinite. Također.
Dok ne uključimo nekoga još, hajde malo da prokomentarišemo i u kakvom si odnosu sa Ivanom Marinkovićem sada nakon realitija. Vi ste bili dobri u realitiju i... Pa u početku i ne baš. Od samog starta, znaš, Ivan je neko ko onako krene prvo da malo provocira, da bocka, da vidi kako, gde je, s kim, i u startu i nismo nešto imali neki odnos. Nismo svađali, ali smo se sukobili mišljenja i to najviše oko Miljane, pa onda posle oko malog Željka i Marije. Ali kako vreme odmicalo, znaš, oni baš smo komentarisali, Miki i ja, njega je Uroš naveo za omiljenog, a Ivan mene. Znači, ja sam mislio da je čak i to njegova provokacija Ivana Marinkovića, ali sam ono pustio da neko vreme pokaže da vidimo šta je kako, i posle toga dečko mi nijednom nije uvredio, čak šta više, imali smo odličnu komunikaciju i dosta stvari smo se složili, imam negdje gdje se nismo slagali. Dobro, ali njegovi postupci neki nakon realitija se komentarišu, eto, tebe kao nekog ko je bio dobar sa njim, ne mogu da ne pitam kako komentarišeš to da određena obećanja vezana za Željka nije ispunio. Pa to smo već komentarisali, znaš, pitate mene, ne samo mene, nekoga sa kim ja sam se čuo i proveli smo jedno određeno vreme zajedno, eto, videli smo se jednom u Beogradu i znači, ja ne znam istinu. Sad ne znam... Je li on obećao pred vama da će voditi Željka na more? Pa gledaj, ja stvarno ne... Ja ne mogu se sjetiti tih nekih detalja. Gledajte, mislim da ta priča i taj odnos sa Željkom i viđenje... Evo sad ja ću ti reći šta stvarno ja znam. To da je... Nije mogo da izdrži od toliko poziva Marije Miljane taj dan što se tiče rođendana. Sad je bila su pitanja i u emisiji da je on... Zamerili su mu što nije platio. Sad ja ne znam da je bio dobro da mu plati. Ne znam da li je on stvarno obećao. Ja nisam čuo da je on obećao da će njega voditi na more. Dobro. Ali mi možemo tako da tražimo milion jedan razlog, znaš, da li ocu ili majici, pogotovo kada su rastavljeni roditelji, znaš, ko je šta uradio. Pa možda se desi, možda i da je obećao, ali se umeđu vremenu nešto izdešavalo, pa iskrslo, ne znam, kod njih nešto ili kod njega ili ovde, onda da nije ono, kao obećao sam, pa neću, mi ne znamo. To su ti neki detalji, zato ja o te neke stvari ne volim da se... Ja nemam problem da pričam o tome, ali isto tako sam i rekao da neko, da njega znam iz realitija i čuli smo se i čujemo se, ali jednostavno i da sada pređe to neko veće prijateljstvo, nikad ne bih mogao da se družim sa nekim da ne gleda svoje dete i da po meni je to loš čovek. On ima greške svoje koje je priznao i da ga nije gleda i ono, ja sam s njim pričao o tome i ja nemam problem to da kažem. Ali to je nešto, neka prošlost i možemo uvek da je spomenemo. A daj da gledamo u budućnost, a sada gledamo da li je platio pola ili nije. E sada mi stvarno znamo da je njemu Miljana tražila da on nije dao. To je ružan potez. Da. Znaš? 0677-300-300, halo, dobro jutro, imamo nekoga na vezi. Pa čekam. Pa ja čujem da imamo nekog, ja se izvinjavam što čekate. Pa trebala sam da se javim, da se oglasim. Ko je sa nama? Dobro jutro, Ana, predivna si, predivni ste, prelepa, super voditeljka, kako bih rekla. Hvala vam puno. Čekala sam dugo i sad sam se zbunila i sad ću da poludim. Nemojte, ajmo iz početka. Halo, dobro jutro, ko je sa nama? Hoću da kažem, ovde Lela iz Ruskog Krstura, da ste veoma profesionalna. Hvala vam, što tako mislite? Jako ste. Ajde, ne mogu više da ti persiram, moram na ti, zato što te znam dugo. Mislim, znam, ti mene ne znaš, ja tebe znao. Mi se znamo. Ali mi je poznat glas, to ću reći. Već ste zvali, jel' tako? Naravno, pa zovem ja već 3 godine, mislim. Samo? Pa, ne znam svašta dakle da krenem i šta da kažem, svašta ime mogu da kažem, ali ne znam koja vas jedna zanima. Evo da nastavim o Marinkoviću. Možete, izvolite. Mislim da... Ne da mislim, nego znam. Nije on ništa njima obećao, oni su njega pozvali na rođendan. On je bio pozvan prema tome, to kad on dođe tamo. I sada oni post scriptum traže od njega novce. To je jako prosto, primitivno i ostalo. Kada se nešto pravi, prosto da prvo dogovori, sve ugovori, šta će ko da da, šta neće, a i koliko će da učestvuje. To je tako kad se obavlja venčanje,
rođendan ili već u kojoj takva situacija, mislim, kao kod njih. Prema tome, to je primitivizam, niko iz Niša, to samo mogu one da pričaju kako on nije dao, naravno. Pa ako je dobro, ja nisam pitala za rođendan, ja sam pitala za more. A bilo je reći o rođendanu. Šta je pričao o rođendanu? Ja dobro, Mikica je prokomentarista. Šta, pričali o rođendanu? Mikica, da. I šta? Dobro, nije, jeste pričano je i o rođendanu, on rekao šta, ne znam ja... Da, jeste, oni su pričali. A što se mora tiče, mislim, to je strašno krajnje smešno. Čovjek koji nije bio sa detetom, nije živio porod deteta, dete koji ima samo 5 godine, zamisli, ili Srbija ima more? Nema. I šta se treba da ga vodi za kraju? Ja, mala deca se očas posle razbole, on ne zna šta će s njim, a kako to? Šta bi on radio u inostranstvu, molim vas, tamo mora da plati. Pa dobro, nije Željko njegovo prvo dete, ako gledamo tako da se on ne bi snašao, on već ima. Snašao bi se, ali nije to baš tako, to su velike obaveze, a pogotovo što on nije sa njim navikao da živi i ne za njegove navike. Dobro, ali možda gledalci to gledaju sa one strane da eto, znamo koliko je Ivan pričao da ne može da dođe do Željka, da je tužan zbog toga i eto prilike... Da, ali eto prilike da bude sa njim... Da ga pozove ovde da bude u gostima kod njega po nedelju dana ili 10 dana ili ne znam 5 dana pa da ode nazad pa tako to, a ne da ga vodi na more. Ma jasno, ali onda nije trebao ni da obećava. Nije trebao ni da spomene, da će da ga vodi na more. Pa ja nisam čuo, ne znam ako si ti čuo. Pa svi kažu da jeste, evo ja ću zamolim, neka mi pošalju i klip, da. E to ja nisam čuo, stvarno, da je obećao. Da li je on obećao? Dobro. Koju ćemo temu još da komentarišemo, Lela? Samo malo. Samo polako. Svađajte se sa mnom da se razbudu. Dobro, nećemo. Šalim se. Izvolite.